stižemo. Evo Mili hoće kameru da uzme. Sada već hoće da poludi. Stižemo, prošlo je, nama iz Portugala treba, dobro malini, nama iz Portugala treba 6,5 sati do Dubaija. On je već poludeo, spavao je tipo 40 minuta celog puta. Tako da stižemo i vidimo se kasnije. Reći da smo stigli. U Dubajima. Jesi srećna? Jesam. Mislim da je moj najomiljeniji deo kupatilo. Ljudi, koliko je ovo kupatilo lijepo. Ja vam ne mogu da opišem. I ogromno je, ne znam koliko se vidi ovde na snimku. U svakom slučaju, to vam snimam sada odmah. Pošto smo stigli, ostatak ću sutra da vidite pogled. I sve ostalo, ja ništa nisam videla do sad, ali pre nego što se sve isprljao da te poradim. E, ljudi moji, dobar dan. Evo nas, spavali smo tipa do 12 sati, s obzirom to da smo sinoć došli i dok smo sve spremili i legli, spavamo već je prošlo 3 sata ujutru. Tako da smo danas odspavali, bilo je bitno da deca spavaju, da bi bili raspoloženi narednih dana. Evo nas na bazenu našeg hotela. Nisam vam ni rekla, naš hotel se zove Rixos, odnosno Rixos, odnosno zavisi. Na portugalskom je Rixos, na engleskom je Rixos i tako dalje. Moj debelić spava, već je gotov. U svakom slučaju, hotel je ne savršenstvo, nego nemam komentara. Sad ću da vam pokažem, ukratko ne mogu da idem daleko, sa obzirom na to da Tiago spava, Bianca je sa Hugom na bazenu negde. U svakom slučaju, ljudi moji, ovo je toliko lepo. Ne mogu da vam opišem, evo da vidite čisto kako izgleda hotel. I ovo vam je jedan od bazena, pošto je ovo ogromno. Tamo je naša privatna plaža koja je prelepa, more toplije nego bazen. Neopisivo je lepo, stvarno sam preoduševljena. Tako da, sad ne mogu tamo dalje da vam pokazujem, ovde smo ručali. I tamo dalje je isto. Moja prizora je fantastična, ja sam već bila u vodi, samo što sam imala rep, pa se donji deo koja se pokvasio, gornji nije. Jednu stvar sam htjela da vam kažem, a to je da je toliko oslobađajuće biti negde gde se ne priča o koroni, gde ne moram da koristim masku, gde ima ljudi, naravno koristimo, sad mi od kreme spadaju naočare, naravno da koristimo maske kada smo u hotelu ili u restoranu koji je zatvoren, ali napolju niko ne koristi masku, ovde je otvoren, da kažem, vazduh, svež. Toliko je lep osjećaj, osjećam se kao Marsovac otprilike, što posle 2 godine mogu da budem negde gde ima muzike, gde ima ljudi, gde je plaža i da ne razmišljam o koroni, tako da jako sam srećna zbog toga. E, da vam snimim i hotel, ovo nam je lobby. Ovo je moja princeza. Malena, ćeš da se okreneš? Da se vidi haljinica? Nije razvoložena. I idemo sada u Dubai Mall. Nismo poneli kolica, verovali ili ne. Čekajte da vas okrenem. Evo me. Nismo poneli kolica zato što nisu mogla da stanu sa koferima i ostalim stvarima u auto kojim smo išli do aerodroma. Tako da idemo sada da kupimo nova kolica i da vidimo šta ćemo još lepo da kupimo. Kje je Zirola? Nije, niko neće da se snima za mene. Ćao ljudi. Opa, snima se patilja, o ne. Oj ne. Dobar dan ljudi moji, evo nas drugi dan, ja bukvalno toliko slabo imam vremena da snimam, problem je što sam stalno sa njima i što ne mogu da nosim kameru zato što stalno idem u vodu ili sa Biankom ili sa Tiagom, nikad ne idem sama. U svakom slučaju, hoću da vam snimim hotelsku sobu, ali je uvek show program,
pošto ih stalno preslačim i to je sada haos. Soba je inače prelepa, nisam stigla da vam snimim, snimila sam samo kupatilo. Ovaj deo, naravno, moram sad sve to da raščistim, u svakom slučaju tu je kao ležaj. Ovde nam je pogled koji je prelep, tu nam je plaža. Evo ga gospodin, igra se u svojim novim kolicima. Ovo nam je krevet, ali kažem, izvinjavam se sad, nered je, jer prosto sa dvoje dece to je nemoguće. Dolazimo dva puta dnevno sa plaže i tu su onda stvari koje moraju da se peru. U svakom slučaju pokazala sam vam, kupatilo sam vam već snimila, kupatilo je prelepo. Sad ovde se suše, ovaj kupaći od jutros. I da vam snimim dnevnu sobu. Mi smo tražili dodatni ležaj i probali smo da spavamo zajedno ovde s jednim ležajem, Hugo i ja ovde i krevetac Tiago tamo. Međutim, bilo je nemoguće, Tiago se budi i onda je budio i Bianku. Tako da smo premestili ovde. Tako da nam je to malo, da kažem, ubilo vibe dnevne sobe. Ali super spavamo Tiago i ja tu. Njih dvoje spavaju tamo i njima je Milina. Ovde je isto prelep pogled. Tako da tu su Bianca i Hugo negde. I ovde imamo još jedno kupatilo. I to je to. Još jednom ponavljam, izvinite na neredu, ali hotel je stvarno prelep, luksuzan, sve je prelepo. Trudit ću se što više da vam snimam. Maleni, hoćemo da idemo? Hoćemo da idemo na plazu? Pa što si se iskrivio, stalno diže noge. Inače, moram da vam pokažem nešto što me jako obradovalo. Vi znate da sam ja snimala već one bele trenerice i one preslatke haljinice što se Bianca slikala za novu godinu. U pitanju je brand TMV, prodavnica u Novom Sadu, koja zaista postoji dugo i stvari su im prelepe. Ja svaki put obožavam kada Bianca nosi njihove modele. U svakom slučaju, vi ne možete verovati, oni su vidjeli da mi dolazimo za Dubaji i poneli su stvari za Bianca i ostavili u našem hotelu na recepciji. Mislim, ljudi su divni, uvek bili i modeli su im još lepši. Evo, Maleni, idemo! Samo da pokažemo ovo i krećemo, on sedi u kolicima pa želi da ide. U svakom slučaju, suknjica je preslatka. Majčica Bianca će se oduševiti, sve sa motivima sa princezom je za nju savršenstvo. Ali, ljudi moji, pogledajte vi ovu haljinicu i ovaj šeširić. Ovo je toliko lepo, oni imaju toliko jedinstvene modele, strašno volim njihove modele. Tako da hvala vam do neba, zaista ste divni. E, mi idemo sada u onaj Kids Club da vidimo. Ima parkić da se oni igraju u sklopu hotela. Da vidite malo još kako ovo izgleda. Idemo da vidimo. Da li ona hoće da se igra tamo? Pošto je tražila, tamo ima i neki mini bazen za decu i tako dalje. Tamo nam je plaža, niko da ponesem kameru da snimim plažu, ali ću snimiti. Ovo vam je još jedan restoran u sklopu našeg tuga. Ne mogu kažem da je ovo resort, nije samo je hotel koji ima ogromno, koliko je lepa zgrada. Odnosno ove dve. Ovo je taj dečiji bazen. Ajde vidimo gde nam je parkić. Nije ovo u suštini resort, običan hotel je, samo što ima strašno puno aktivnosti i terena. Mada možda i jeste resort, ali ne piše na internetu, piše samo Rixos Premium. Evo ga delić. Da se male batisek igraju. Sad ćemo da vidimo ko ostaje sa njima ovde. Ajde, čekaj, mamo vuče, pomeri nogice. Ajde. Da vam snimim samo ambijent večernji. Mi volimo da večeramo napolju, pošto je prelepo. Tamo unutra je unutrašnji deo, jeli, restorana. Ona hoće se zabavlja, za njega je vreme da nana, tako da idemo. Eto, čisto da vam pokažem koliko je lepo i noću, još lepše nego danju. Dobro jutro, ljudi. Ja neispavana, raščupana i tako dalje. Legli smo ponovo kasno sinoć. I ja sam se probudila rano jutros. Da bismo ja i moj gospodin otišli da zauzmemo ležaljke. Ne znam da li sam vam spomenjala to u prethodnim videima. U svakom slučaju, ležaljke
pored bazena se ne rezervišu, nego tipa ko prvi dođe dobije. Jedino što se rezerviše, ako vidite neki flag, kamera mi je malo prljava, jedino što se rezerviše jesu ležaljke na nasred bazena, koje prva stvar nikad ne bi rezervisali zato što imamo dvoje dece baš nasred bazena da budem i da ne mogu da zatvorim oči, da razmišljam će neko pasti u vodu. Nikako. Druga stvar, taj bazen koji se, ta ležaljka koja se rezerviše nasred bazena je 700 evra, tako da mislim da nećemo dnevno davati 700 evra na ležaljke nasred bazena. Tako da, eto, ja idem da nam ostavim i onda ću da se nađem sa ostatkom ekipe na doručku. Inače, valjda svi sada idu na doručak i napolje, pa čekam, imamo bukvalno, imamo 6 liftova i već su 3 prošle, ja nisam mogla da uđem, tako da, to je to. Tu je moj maleni, koji se sad probudio, a da ti? Da vidimo da li ćemo ovde imati sreće da nema nikog. Imamo! Idemo ovamo. Evo da me vidite kako sam. To je to, ovo se malo otvori zbog tašne. Za plažom. I to je to. A da smo... Evo nas ovde u bazenu, na bazenu. Čekamo samo da nam daju, da nas odvedu do ležaljki. Nego, htjela sam jednu stvar da podelim sa vama. Bože, koliko sam čupala. Htjela sam jednu stvar da podelim sa vama. Aha, evo, sad će da nas vode, pa ću kasnije da vam kažem. Gde si, Malena? Ovo su pravi, ovo su pravi. Ako ode ikada tamo, gde je duboko, šta ćeš da radiš? Šta ćeš da radiš? Tako je, nikad ne smeš da ideš ti da uzmeš te stvari, jel' tako kad idu duboko? Opa! Ja mi kukivao. A vidi krokodil. Ko šta je to? Krokodil. Krokodil. Stopalić? Malo je mali. Mali je Stopalić. Moram kasnije da vam snimim plažu. Evo i mene. Ne znam koliko me vidite zbog sunca. Htela sam jednu stvar da vam ispričam, to sam krenula, pa me prekinuo onaj što nas je vodio do ležaljki. U svakom slučaju, juče smo išli u šetnju do Dubai Marine i odlučili smo da idemo u supermarket da kupimo neke stvari koje nam trebaju za Tiaga, pelene, papu itd. I, mislim, ovde mi je začuđujuće, sa obzirom na to da je hotel sa 5 zvezdica, nema tipa, tražila sam da mi skuvaju ako mogu samo, bukvalno, samo znači da stave 2 jabuke u vodu i da je skuvaju, da ja dam to Tiagu, međutim, rekli su da je to nemoguće. Zašto? Ne znam, sa obzirom to da svaki dan jedemo tanjire pune voća, ali dobro. Elem, i odlučili smo da idemo u supermarket i otišli smo u supermarket neki koji je, da kažem, uđeš u neki kompleks zgrada, odeš u neki mali lift na sprat i unutar tog kompleksa zgrada imaš neke prodavnice. I mi smo otišli tamo i ja u jednom momentu prokomentarišem kugu, reko čoveče, ove... Kako anksioznost funkcioniše, ove sve zgrade tako visoke i ja nekako u sredini toga vrti mi se u glavi kada gledam to. I ništa, samo to prokomentarišem i mi nastavimo da šetamo. Međutim, u jednom momentu kad smo mi stigli do tog lifta da se spustimo dole na ulicu da nastavimo šetnju, mene ljudi opali ona anksioznost ponovo. Nisam imala nikakav napad, evo neka 4 nešto meseca. Od tog prvog koje sam imala u Srbiji, za sve vas koji znate, koji ne znate, imat ćete link kasnije da vidite kako je to izgledalo. I odjednom krene ono ponovo, ono jako onako da me hvata ono ludilo u glavi, da se osjećam užasno loše i da hoću opadnem u nesvest i da ne mogu da dišem i sve opšte ludilo u glavi. I sad on, sirot, drži Bjanku u rukama i gura kolicu sa Tiagom i ja onako čučnula na zemlju, spustila tašnu i
pokušavam da dišem, da dođem sebi. I nekako još pojača tu anksioznost činjenica da nisam, znala sam da nemam lek kod sebe i znala sam da smo sami sa decom u sred Dubaija i da ću sada da trčim da kupim neki sedativ da se smirim ili nešto. To, svi vi koji znate, koji imate anksioznost, znate koliko to još pojača taj neki strah od napada. Međutim, ja sam se fokusirala, imali smo dva sladoleda u kesama. I ja kažem, kako, daj mi sladoled. I uzela sam, jedan sam stavila na čelo, jedan sam stavila ovde. Bianca Mikica je dotrčala momentalno do mene jer je videla da se nešto dešava. Počela me, da me grli da govori, mama, jel ti treba ljubav, mama, jel ti treba ljubav. I ja sam nekako, ona me je grlila. Hugo mi je pokazivao svoje mišiće i govorio, nema čega da se bojiš, ja sam tu. I Tiago je bio pored mene u kolicima i onda sam se fokusirala nekako na njih dvoje. I ljudi, uspela sam da ga zaustavim, a bio je, krenuo je to isto jak kao i u Srbiji, kad sam morala... Gde ćeš, Bianca? Bravo, mila! Dale, bati igračku. Isto je krenuo jak kao onda u Srbiji, pa mi je trebao lek od 3 mg da me smiri. Sad sam u potpunosti sama to uspela, bez ikakvog leka, još u sred Dubaija. Hoću da kažem, ne poznajem ništa, ne znam gde da kupim lek, ne znam šta da radim. Međutim, uspela sam, molim. Šta sam uradila? Šta hoćeš da kažeš tati? Da sam udala ovo njemu. Da si dala igračku bati, reci tati, mila moja. Možeš da odeš da kažeš tati. Ili ako hoćeš, reći ćemo mu kasnije, može? U svakom slučaju, užasno sam. Možda ovo možda zvuči banalno i glupo ovo svima koji ne znaju šta je anksioznost, ali sam ja užasno bila ponosna sama na sebe, bez šale što sam uspela da smirim. I onda smo lepo nastavili šetnju. Međutim, u jednom momentu sam stala i spontala da sam zaboravila tašnu. Moju omiljenu bež Chanel tašnu sam spustila na pod, nasred tog kompleksa gde sam čučnula da bih počela da dišem. Pa je Hugo brzo otrčao nazad po tašnu i uspio da je nađe, ništa nije falilo, ni telefon, ni novčanik, ništa. Tako da, eto, to nam se desilo juče, nadam se poslednji put, ali ne idem nigde bez leka, čisto samo u slučaju da, eto, nekako ne uspem to da smirim, popijem lek. Ali s obzirom to da sam uspela juče, osjećam se mnogo jače što se toga tiče sada nego ranije. I to je... Moj muž koji neće da se snima. Moraš da daš tati ruku, mila moja, ima puno talasa. Ajde. Plaža, ljudi moji, predivna. More, pretoplo. Sve mi je divno. Ne možemo puno toga da radimo što bismo inače mogli. Zbog dece, tipa da uzmemo jet ski, da se zabavljamo i tako. Ali u svakom slučaju je prelepo. Evo nam hotel. Da vidite se plaže. Odo smo da se igram. Gde? Tamo, vidi. Wow, gde mi sad idemo, reci? Gde idemo? U akvariju. Moj muž pita da li smemo da imamo s njima. Tu nam je i Debelić. Znači, ovde je sada prošla. Vidim, ljubavi moja, vidim. Vidi, smeška nam se. Znači, mi smo svi, ja ne znam ko je uzbuđeni. Vidi. Vidim, ljubavi moja, sad ćemo sve da ih vidimo mnogo bolje. Vidi ovo nam. Pa vidi ovo što leže na pesku. Da. Znači, kao mala deca smo uzbuđeni šou. Stigli smo u njihov akvarijum, najveći ovde. Dok sam ja počela da snimam sve ribe, najveće ono koje možete da zamislite, ajkule, ogromne, raže ogromne, su prošle, ali sad ćemo da snimiti još. Ja sam inače ogroman fan ajkula, tako da je za mene ovo fantastično. Oh my God! Don't you wish that the things? Oh, one more.
bilo, ljubav? Da vidimo šta sve ima ovde. Šta ima, ko tu živi? To neki jastog. Wow!